Mirno je. Može. I niko nas ne poznaje. Fadal Jasejdi. Dobar dan. Evo da sednemo tu. Ja mislim možemo na miru da razgovaramo. Fadal. Dobar dan. Šta izvoli, gospoda? Dajte nam nešto ovako na nabadanje, nešto čačkalice. Od kuvano jelo ja preporučim gulaš, sekelj gulaš, bećar paprikaš i preporučim restovana džigerica. Dajte šta bilo. A ćevapčiću? Ćevapčića, leskovački dugačka. Dajte ovako, dajte jedan 30 tih leskovačkih i dajte jedan šardone i pre toga tri viski. Samo molim se, gledajte da nas niko ne uznemirava. Dobro, gospodin. Hvala. Evo, Jareviću, referiši. Evo ovako, ugovor je potpisan. Za 7 dana šleperi sa vodom prelaze bugarsku granicu. Odlično. Ovo je Abubenbek, to je... To je moj ortak, vlasnik firme Arab Trade. Arab Trade. I ne razume srpski. Samo ćevapčiki. Kao što ste želeli, niko ne zna da iza nas stoji vaš kapital. Te ga nađe, majke. Što? Imate primetno? Pa naravno da imam. Ako ja stojim iza nekoga, taj mora da uliva respekt. Svi mu se klanja i bez njega ne bi ništa uradio. A sa njim sve ide ko podmazan. Ne znam na osnovu čega. Dovoljno da mu pogledate podočnjake. Užasno. Takve podočnjake imaju samo poručni naftaši i vlasnici harema. A ja nemam harem, pa ipak imam podočnjake. Da, ali vaši su od istrage. Moji su od zlopaćenja u životu. A njegovi su od 47 žena. To nisu iste kes. Razumete? Postoji razlika u kvalitetu, a sve skupa ostavlja utisak. Na budale. Mi, nažalost, moramo da radimo sa budalama. Od pametnih više ne može da se ni dinar iščupa. Latif fala. Šta kaže? Kaže da ste mu simpatični. Ja. A frizalan. I pita zašto se ljutite. I on se ljuti. A te filsef. Pa on radi ovo iz hobija i zato što sam mu ja simpatičan. Inače, njemu dosta i para, i nafte, i poslova, i ženturača. I kaže, ako mu se ovako natresamo, ima da ode na pusto ostrvo. Izvolite. Hvala. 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 Živjeli. Živjeli. Izvinite, molim vas, moram u toalet. Excuse me, I must go... Što ne prevodiš tačno što sam rekao? Ćao ti, bre. Neću. Bugarski zatvor. Ne sviraj više. Dosta mi je zatvora i bugarskih i turskih. Meni je dosta tebe. Daj namesti facu poročnog naftaša i nemajte se odmah za taj viski kod neka kafanska ispičutura. Listerove, proveri mi Arab Inter Trade Company. Vlasnik Abu Ali Ben Bekir El Nidal. Ortak Valjarević Velja. Sve što imaju. Odvojno i zajedno. I da me čeka na mom stolu ujutru. Ponovi.